Freelanceri će blokirati ulice i puteve. Sa informacijama koje potkrepljuje ovaj video, slobodan čovjek nema strah ako mu priđe policija u momentu dok blokira ulicu ili autoput. Ostanite do kraja videa da čujete sve. Porez se freelancerima u Austriji, Francuskoj i Nemačkoj ne naplaćuje do iznosa ispod 10-11 hiljada eura prihodovanja godišnje. Pošto mi stalno slušamo na vestima kako Srbija ima najviši privredni rast u Evropi, zašto bismo mi onda opterećivali naše freelancere više nego recimo Austrijanci? Pritom postoje neke stavke koje nisu legalne u retroaktivnom naplaćivanju. O tome ćemo u nastavku ovog videa. Pogledajmo prvo Vučićevo obraćanje nakon protesta freelancera koji je bio organizovan u roku od dan i po. Neki protest ljudi, freelancera i tako dalje i naravno oni suštinski nisu u pravu, ali sam spreman jer bilo je tu i nekih naših grešaka u delovanju. Nisam imao punu saglasnost sa nekim ljudima iz vlade, ali pokušat ćemo da vidimo kako i na koji način da ti ljudi plate svoje poreze, ali da i mi preuzmemo deo krivice na sebe zato što je bilo pitanje, ljudi iz vlade mi kažu iz Ministarstva finansija, obaveze njihova plate porez, naravno svačija obaveza plate porez, ali ako oni nisu bili apsolutno sigurni i u dobroj veri su postupali, nisu bili apsolutno sigurni da moraju to da plati, da tu obavezu imaju, onda moramo mi da sagledamo, da vidimo kako i na koji način neka vrsta kompromisa da se napravi. Dakle, govorimo o nekom ranijem periodu, dakle oni su poslednjih godinu dana svakako znali za sve to, dakle, ali da vidimo da li su znali i kako je to izgledalo pre 5 godina, pre 4 godine, pre 3 godine i tako dalje. Vratit ćemo se brzo na Vučića. Ako hoćete da pokrenete vaš web sajt ili vašu web prodavnicu, ostavit ću host to go link u deskripciji ispod ovog videa, ukucajte promo kod PROFA, sva velika slova, da biste ostvarili 10% popusta prilikom sign-inovanja. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. Vratit ćemo se brzo na Vučića. Srpska vlada nezakonito želi da naplati porez retroaktivno 5 godina unazad freelancerima koji žive u Srbiji i bave se freelancom i zbog toga postoji indicija da se u Srbiji stvori pometnja u vidu protesta i blokiranja ulica i autoputeva u narednih par nedelja od strane radnika sa interneta i drugih nezadovoljnih građana. Dok narod to ne želi, srpska vlada nastoji da uđe u Evropsku uniju, ali se ne ponaša kao zemlje Evropske unije. Evo primjera gde ćemo da napravimo poređenje. Znači, Srbija sada pokušava da retroaktivno 5 godina unazad naplati rad ljudima koji su prihodovali čak ispod 200 eura mesečno. Kao što znate, porez se u Austriji i ne naplaćuje freelancerima koji ostvare manje od 11.000 eura godišnje, a to je 916 eura na mesečnom nivou. U Francuskoj se takođe ne oporezuje prihod ispod 10.064 eura. U Nemačkoj je ta granica slična, 9.408 eura. Ostavit ću linkove u deskripciji ovog videa da se uverite u sve ove podatke. Zašto će freelanceri u narednih 5 nedelja imati organizovane blokade ulica i autoputeva širom Srbije? Zašto? Poslednje nedelje decembra prethodne 2020. godine stiglo je preko 2000 belih koverti iz poreske uprave freelancerima, između ostalog i jednom mom prijatelju koji je ostvario prihod od Shutterstocka, to je sajt za prodaju fotografija, a prihodovao je u proseku 150 do 300 dolara mesečno, 2015. 2016. i 2017. godine, dok poslednje 2-3 godine gotovo da nije imao prihode. Retroaktivno morao bi da plati sa kamatom oko 50%, pa ide sve do 70% od svih tih prihoda. Na ovaj način doživljavamo moderno dužničko ropstvo u 21. veku. Ova politika poreske uprave je zapravo psihološki test. I ovo je izvorna informacija iz organa uprave, inače to su takođe naši sugrađani koji rade u poreskoj upravi i koji shvataju i razumeju nepravdu. Evo šta kažu, kažu da postoji test 1, nezvanična najava oporezivanja, zatim test 2, slanje ovih koverti i na kraju test 3, koji će da bude bukvalna otimačina. I čeka se reakcija građana. Ukoliko reakcije ne bude, država uzima sve kako je i planirano. Ako reakcije bude, država udara košnicu nakon testa. Šta se dalje desilo nakon više od 2000 poslovnih koverti iz poreske? Freelanceri shvataju ozbiljnost ove situacije i u roku od dan i po organizuju protest ispred Vlade Republike Srbije i to u oči nove godine, 30. decembra 2020. I na protest se pojavljaju neverovatnih 1500 ljudi. A šta bi bilo da smo se organizovali 15 dana unapred?
Zatim, sutra dan, 31. decembra, oglašava se Vučić na TV Pinku, taj klip odgleda smo na početku ovog videa. Samo su nam doneli psihološku bol zbog zabrinutosti oko pitanja egzistencije. Da, mnogi od nas izdržavaju svoje porodice od freelance poslova. Pritom uvozimo devize i pospešujemo privredu ove zemlje za razliku od radnika državnih institucija, protiv kojih nemamo ništa, samo govorimo činjenice. I dobro, na osnovu ovog obraćanja Vučića vidimo da se politika već menja. Ili politika je zapravo i bila baš takva kakvu su oni planirali. Ajde da skuvamo žabu na tenane. Freelance svet je u ovom slučaju žaba, ali freelance ljudi nisu penzioneri kojima se lako manipuliše. Freelance ljudi znaju da kada Vučić kaže kako mu ljudi iz Ministarstva finansija negoduju zbog ublažavanja mera oko sprovođenja poreske politike prema freelancerima, da je to pametan i vešt manuvar predsednika, kome ne sme niti jedan službenik iz njegovih ministarstava da se suprotstavi, a kamoli da mu neko negoduje. Znači, to je politika i tu se naš predsednik veoma dobro snalazi. Ali ovo ovde je više od politike, ovo je život ljudi i ljudi iz vlade zaboravljaju kako danas može da bude težak život običnog čoveka koji se snalazi za svoj dinar. Predsedniku Vučiću želim sve najbolje, znači i dobro zdravlje, i sreću, i više mudrosti, a manje lukavosti, ali iako mu ja to želim, to ne znači da neću da se borim za svoja prava i to znači da ću reći ono što mislim, a ja mislim da je Vučić izuzetno vešt sa rečima i da sada pokušava da se pojavi u javnosti ispred očiju freelancera kao naš spasilac. Te da malte ne budemo zahvalni što će nam naplatiti poreze samo za poslednju 2019. i 2020. godinu. Odmah se ograđujem, mi želimo da platimo porez, ali u skladu sa poslom koji radimo. Da prvo dobijemo status freelancera, da se donese propis, a onda da se naplaćuje porez od dana donošenja zvaničnog akta o naplati poreza freelancerima. I neka to bude kao i u Austriji. Ispod 916 € mesečno se ne oporezuje u freelance poslovanju, a iznad toga se naplaćuje progresivno i stopa naplate je viša ekvivalentno sa povećanjem stope zarade. Ostavit ću baš link ispod pa se uverite i sami. Pošto vesti govore da Srbija ima najveću stopu privrednog rasta u Evropi, kao što već rekoh, ja ne vidim razlog zašto bi se kod nas freelanceri oporezivali više nego freelanceri u Austriji. Jel' tako? Iako znam da radnici vodovoda, distribucije, sudova, opština mnogo puta rade svega po sat do 2 sata dnevno, aktivno, upišu se tamo u svesku i idu si kući. To sam i lično slušao. Nemaju mesta za stolice po kancelarijama za sve te stranačke kadrove. Iako ja to znam, ne optužujem svoju braću. Ne želim zlo nikome. Pa i oni su bili u nekom škripcu i bez novca i morali su da se snalaze tražeći posao od političke stranke na kraju krajeva. Sada je vreme da ti državni službenici ne požele zlo nama koji se snalazimo kako umemo i nikad i ne znamo hoćemo li imati klijente i koliko klijenata ćemo imati sledeći mesec. Hoćemo li zaraditi nešto ili nećemo ništa. Evo, prolaze novogodišnji praznici, a ja danas recimo nemam ni jedan čas zakazan, pa zato pravim ovaj video. A ja inače predajem engleski online Kinezima. Znači, mi freelanceri nikada ne znamo na čemu smo. I hvala vam na razumevanju što ćete se solidarisati sa nama i što nas nećete optuživati ako vam blokiramo malo saobraćaj u bližoj budućnosti. Jer mi smo vaša braća, kao što ni vi ne biste voleli da budete opljačkani, tako ne bismo ni mi. Ja sam, recimo, u proseku zarađivao oko 450 € mesečno i zaradio sam u poslednjih 5 godina oko 27.000 €. A to po sadašnjoj poreskoj politici znači da ću morati da sa kamatom retroaktivnog plaćanja da vratim preko 16.000 €. Novac koji sam potrošio za hranu, izdržavajući porodicu i novac koji sada nemam. Plaćao sam PDV kupujući tu hranu, garderobu, gorivo i tako dalje. Uvozio sam te vize i pospešivao privredu ove zemlje. Marko Marić, koji je programer rodom iz Srbije, živi u Americi, ima iste klijente kao i ovaj programer odavde. Pera Perić, koji predaje u Kini, ima iste klijente kao ja, ali Pera čak ne troši novac u Srbiji, a ja te devize ovde unosim. Sve navedeno u ovom videu ovde znači pokušavanje pokretanja modernog dužničkog ropstva od strane države. Potpuno neopravdano. Jer država nije isticala obaveznost plaćanja. Kao što rekoh, da sam ja u Austriji sada, ne bih ni imao nikakvu obavezu plaćanja. A u poslednjih 5 godina neki programeri su odlazili u poresku i tražili osnov po kojem da se oporežu. A oni su ih sa šaltera vraćali jer nisu imali obrazac i još uvek ga nemaju.
Danas su na tapetu freelanceri, sutra ste možda neki drugi vi, kogod da ste. A ja lično nudim moj profil za podučavanje engleskom jeziku Kinezima, bilo kom od radnika vodovoda, suda, opštine, distribucije, u zamenu za njegov posao i za plaćene doprinose koje on kao državni službenik sa stalnim zaposlenjem ima. Bilo koji radnik ovih državnih institucija koji hoće da se zameni sa mnom, može mi se obratiti na Facebook stranici Profa ili na Instagram stranici profa.official. A sada poruka za freelancere. Pratite grupe i stranice na Facebooku koje ću ostaviti u opisu ovog videa da biste na vreme bili obavešteni o detaljima naših sledećih okupljanja. Što se tiče nelegalnog postupanja države u procesu retroaktivnog naplaćivanja, evo poruka mladog advokata i mog prijatelja Milana Stambolića, sa kojim ću imati podcast emisije u buduće na temu poreza, pa udariti subscribe da biste videli buduće videe. A evo šta Milan kaže. Potraživanje zastareva 2021. za one koji su 5 godina unazad ostvarivali prihod na ovaj način. Međutim, država je zanemarila zastarelost uvida u ostvarivanje prihoda koja je 3 godine. Pokušavam, kaže, laički da objasnim i nadam se da mi ide od ruke. Sve u svemu ima, kaže, elemenata za pozitivan ishod u sudskom postupku. Hvala vam, drugari, na gledanju ovog videa i neka ste živi i zdravi i vi koji osuđujete, a i vi koji bodrite. Živjeli i vidimo se u nekom narednom klipu i vidimo se možda i u nekom od narednih protesta. Fight for justice!